U subotu 27. juna 2020. godine, kada naša sveta crkva proslavlja i praznuje svetog proroka Jeliseja i svetog Metodija Carigradskog, njegovo preosveštenstvo, episkop šumadijski gospodin Jovan, služuje svetu arhijerejsku liturgiju u hramu Silaska svetog duha na apostole u Koračici. Episkopu su sasluživali umirovljeni paroh Mladenovački, proto Jerej Stavrofor Dragoljub Rak, iguman manastira Pinosova, jeromonah Petar Dragojlović, arhijerejski namesnik Mladenovački, proto Jerej Stavrofor Željko Ivković, proto Jerej Aleksandar Marković, Jerej Bojan Vičovac, Jerej Milutin Gašević i proto đakon Ivan Gašević. Lepoti bogosluženja doprineli su srpski pravoslavni pojci. Nakon čitanja Svetog Evanđelja, vladika Jovan je održao bogonadahnutu besedu. U ime Oca i Sina i Svetoga Duha pomaže vam Bog, braću i sestre. Mislim da nema čoveka koji u svom životu nije doživljavao razna duhovna i psihička stanja. Nema čoveka, mislim takođe, da nije imao i uspona i padova u svome životu. I to nekako čini sadržinu čovekovog života, braćo i sestre. Ali isto tako mislim da nema razumnog čoveka koji nije postavio sebi pitanje zašto se to sve tako događa? Zašto se događa sa njim tako? Zašto se događa u porodici? Zašto se događa u društvu? I što je najvažnije, dokad će sve to tako da traje čitava jedna borba čoveka u ovome svetu. A ona će trajati, braćo i sestre, sve dotle dok ljudi zaista ne prihvate evanđelska načela, evanđelsko učenje. Dok ljudi ne počnu da razlikuju dobro od zla, pošteno od nepošteno, istine od laži. Sve dotle dok ne bude se o tome postavio čovjek pitanje i pokušao da pomogne da se ta pitanja reše, bit će uvek čovjek da će živjeti u nevoljama. Bez obzira koji mnogi i ne osete nevolje, jer smatraju, imaju sve u ovome životu, imaju vlast, imaju bogatstvo, imaju čast, imaju, ne znam, položaje, ali to sve prođe. Kratko je to sve, braće i sestre, što mi posjedujemo u ovome svetu, u ovome životu. Sve je to kratko. Ali ono što je dobro u ovome kratkom veku našem zemaljskom jeste to što mi baš upravo živeći u ovom zemaljskom veku, da li to bilo 50, 100 godina, nije važno, što mi treba da to vreme iskoristimo za naše spasenje. Jer ako ovaj život ne učinimo ga takvim,
da još ovde i sada započnemo to svoje spasenje, da bi večno živeli u Carstvu nebeskom, onda je izgubljen ovaj život. Jer on, kažem, traje 50, 80, 100 godina i više ga nema. Nema ga ovde, ali ga ima tamo, braćo i sest. Gde je tamo? Tamo gde je Hristos, sedi sa desne strane Boga i Oca. Tamo gde je Carstvo nebesko. Tamo gde je Sveta Trojica. Tamo gde su svetitelji Boži, anđeli Boži. Tamo, braćo i sestre, gde je ljubav. Tamo gde vlada ljubav. I sve ono što je zapisano u Svetom Evanđelju, to se zbiva i to će se zbiti, braće i sestre. I kako kaže evanđelist, neće ni nebo i zemlja će proći sve dok se ne ispuni i jedna reč napisana u Evanđelju. Toliko je silna reč Božija, braće i sestre. Samo je važno da mi shvatimo da li to dopire do našeg uma, do našega srca. Da li te reči slažemo u svom srcu evanđelja ili ih pročitamo kao običnu knjigu ili nešto zapamtimo, nešto, a više i zaboravimo, braćo i sestre. Dakle, pogledajte, braćo i sestre, kako divna pouka što Gospod kaže i kako hoćete da vama čine ljudi, tako i vi činite njima. Čovek egoista, on obrnuto govori. Nije samo što govori i što misli, nego što tako i čini, braći i sestre. On sve misli da drugi njemu trebaju da čine dobro, a on nije obavezan da učini, da uzvrati bar tim dobro. A jedan kulturan čovek, da ne idemo dalje, braći i sestre, jedan kulturan čovek, kada dobije neki dar od nekoga, jel? On ipak odmah ga to obavezuje da treba da uzvrati. Ako ne može da uzvrati onoj ravnoj meri, može da uzvrati onom najnižom merom, a to je saosećanjem blagodarnosti što mu je taj i taj čovek dao taj i taj poklon, dar, kako hoćete. A šta da kažemo, braćo i sestre, za darove Božije koje su nama dati? Da ne idemo dalje osim dara života što nam je Bog dao. Jer nam treba veći dar nego što smo danas osvanuli živi, braćo i sestre. Mnogi to nisu. A mi dao nam Bog da smo zdravi, ustali i još dao Bog da budemo danas na službi. Na svetoj liturgiji gde se sve događa u spomen Gospoda Boga i spasa našega Isusa Hrista. Jer liturgija, u liturgiji se sve preživljava i doživljava, braćo i sestre, od onog momenta kada je stvoreno nebo i zemlja, kada je stvoren čovek pa do svršetka sveta. Braćo i sestre, da se zamolimo Bogu, da se u našem umu, u našoj savesti, da se zacare ove Hristove reči, da ono što želimo da nama čine ljudi, da mi činimo njima. E, tada ćemo ličiti na Boga, braćo i sestre. Tako ćemo ličiti na Boga. Tako ćemo ličiti na ljubav. I ako to budemo činili ili trudili se da činimo, a svakom čoveku koji se trudi da u dobru se usavršava, Bog pomaže, braću i sestre. Bog daje silu, Bog daje snagu. I kad mi se u tome počnemo truditi, onda zaista daleko će takvom čoveku biti strana sran i egoizam i samoživost i mržnja i da ne kažem sve to. Neka nam Gospod pomogne da zaista činimo dobro i nemojmo misliti da ćemo mi sada moći da ceo svet popravimo.
Ali ako popravimo sebe, onda ćeš popraviti onoga pored sebe. A kad popraviš sebe i onoga pored sebe, onda će to da ide, pa će se tako popravljati ceo svet. Ali ne možemo tražiti, braćo i sestre, da drugi bude dobar, a da ja ne budem dobar. Ne možemo tražiti da drugi budu pošteni, a ja da budem nepošten. Ne možemo tražiti da nam drugi daju, a da ja ništa ne dajem od sebe. Često govorim, braćo i sestre, zatvorena šaka. Ne samo što ne može da daje ništa, šta da da, kad si zatvorio srce, um, sve, ne može da daš ništa. I ne samo što ne možeš da daješ, nego ne možeš ni da primaš. Zato otvorimo se, otvorimo svoje srce, otvorimo svoju dušu, otvorimo celoga sebe da bi se ljubav Božja u nas uselila, da bi se u nama uselio Hristos, a kad se useli Hristos u nama, uselit će se svaki čovek, pa ćemo onda svakoga drugoga osjećati kao sebe i prihvatiti onakav kakav je taj čovek. Bog vas blagoslovi. Nakon pričešća velikog broja vernika, zajedničarenje je nastavljeno na trpezi ljubavi koju je pripremio paroh Koračički Jelaj Željko Mitrović.